Toliko blamova i gluposti smo se nagledali, gledatika osudila Takijevo slanje kupaćih kostima, a onda zaratila sa Majom haos na samom kraju emisije. U toku je emisija Narod pita, a sledeće uključenje bilo je iz Beograda. Maja, tatina ćera koju je odgajio sam, napravio je od pačeta labuda, on to javno kaže. Oni su se spojili u zadruzi i šta onda nastane? Za Janjuša mislim da je bio žrtva igrice, nije smeo da dozvoli sebe takve stvari, a sa druge strane mi ga je žao. Imaš zlatno dete, zaboravi na sve, vrati se svojoj porodici, pričala je gledateljka. Hoćete da kažete da se bori za ženu? Pitao je voditelj Milan Miloješvić, najviše bih voleo da budme u korektnim odnosima sa svojom suprugom. Sasvim je normalno, šta god da je bilo. Ja sam svetan da sam pogrešio, rekao je Janjuš. Maja mi se dopala prilikom njenom prvog pojavljivanja. Ne sviđa mi se potenciranje njenog oca da se mnogo uložili u nju, toliko je napadno da je malo i uvrnuto. Ja sam majka i nije mi normalno da sinu pošaljem tange i da umirem od sreće jer se tu sve vidi. Toliko blamova i gluposti smo se nagledali sa njene strane da je to sramota, rekla je gledateljka. Jel znate, zašto je poslao kupaće? Da nervira Janjuša, rekao je Milan Milošević. To mi je još bolesnije, dodala je gledateljka. Ja ne znam što je to tolika fama, kao da samo ja na svetu nosim takve kupaće kostime. Moj otac je meni dao sve što sam zatražila, ubacila se Maja. Kad si pričala da ti neki taki donosi hranu u pola noći, ja sam mislila da ti je to neki momak. Neki ti on kupuje i pruća, to je vaš problem. Da li je umesno kad si sređivala svoju bikini zonu pred zadrugarima? To isto tvoj taki gleda, to je vrh blama, dodala je gledateljka. Imamo dva toaleta, saživeli smo se. Te stvari su, meni potpuno prirodne, izgubiš osjećaj. Za mene su više strašne te scene, nego da li ću da obučem kupaći koju je provokativan, pravdala se Maja. Majo, svašta ljudi imaju prava da vam prebace, rekao je Milan. Malo mi je postalo i smešno to za kupaće kostime, dodala je Maja. Janjuše, stojiš da se nećeš pomiriti sa Majom, pitao je Milan. Da, i ona je rekla da neće, ja to poštujem i želim. Nećemo se miriti, niti čuti, rekao je Janjuš za kraj emisije. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.